Za rubriku Srdačno iz kuće ovog popodneva javlja nam se Dalibor Marković, član vokalne grupe Konstantin. Dalibore, dobar dan, kako ste? Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, kod kuće dobro, sedim, toplo je za sada, fino. Moram da vas pitam kako je ova cela situacija uticala na vas. Uskoro se najavljuju i blaže mere ili ti ukidanje vanrednog stanja u Srbiji, ali evo, kako ste vi ovo vreme proveli dok ste bili u kućnoj izolaciji? Pa evo mogu da pričam u svoje ime i u ime članova grupe, vokalne grupe Konstantin. Većina nas radi u školi, tako da smo prešli sa uživo časova na online nastavu. Tako da je to bio jedan šok za sve nas, jer ja mislim da niko nije ni bio spreman na ovakvu situaciju, da pređe na online nastavu ili da prestane da radi skroz. To je potpuno jedna druga dimenzija, barem za mene, a radim preko 20 godina. I onda je tako išao dan po dan. Sad, prvi oni dani su stvarno bili šokantni sa onim snimcima, Italija, Kina, prosto nismo znali da li će to sve i kod nas da se prenese, niko nije očekivao i hvala Bogu što se nije desio taj, kako su ga oni nazvali, italijanski scenario. I eto, dan po dan, prošla su skoro 2 meseca i ja se nadam da će da bude sve bolja i bolja situacija. Tome se svi zaista nadamo. Čini mi se da pomalo i ovo predugo traje, pa jedva čekamo da se vratimo tim možda nekim našim starim navikama. Nadam se, evo, boljim, da ćemo one neke loše navike i promeniti i zaboraviti. A evo, spomenuli ste i nastavu na daljinu. Kako su to prihvatili i prosvetni radnici, ali i učenici? Kako to sada vama izgleda? Kako to sada kada je već prošlo neko vreme, kako vam to sada izgleda? Kako vi to sada komentarišete? Pa, kao što sam malo pre rekao, u početku je to bilo šokantno za sve nas, međutim, dan po dan nekako smo se navikavali na sve te nove tehnologije, instalirali smo gomilu tih nekih programa za nastavu na daljinu. Međutim, biti profesor u muzičkoj školi je jako specifičan vid nastave koji treba da se održi, jer to je specifična nastava gde treba kontakt sa detetom, da se to čuje kako ono peva i izvodi ritmičke, melodijske vežbe. Međutim, deca se zaista trude i roditelji, moram da pohvalim sve njih, oni se snimaju, šalju, imamo milion tih Viber grupa, tako da ja imam i svoje neko vreme kada isključujem internet na mobilnom telefonu, jer tu non stop stižu neke notifikacije i mislim da su se i kolege navikle na sve to i odjednom smo nekako prešli na tu tehnologiju odjednom, ja mislim čak i 3 stepenice više nego što smo mislili da smo spremni. Tako da mislim da deca nisu u nekom zaostatku, naravno živu nastavu ne može ništa da nadoknadi, niti da zameni, ali mislim da smo nekako uspeli da održimo i decu na okupu i mi da ostanemo zdravi u glavi i mislim da smo uradili jednu dobru stvar. Moram i da pitam što se tiče grupe Konstantin, eto, koliko su se vama generalno planovi promenili, da li je možda bilo u planu nešto novo, neki koncert, neka nova pesma, neki novi spot, koliko je koronavirus vama promenio planove? I da li jeste? Prvo to. Jeste, naravno, kao i svima. Planove smo imali svi i za ovo proleće, a boga mi i za leta. Međutim, svi ti nastupi koje smo imali zakazane, sve nastupe koje smo imali zakazane, sve smo to pomerili za neko kasno leto, eventualno, ili za jesen. Nešto smo pomerili neke festivale za sledeću godinu, kao što vidite i sportska dešavanja i olimpijade i sva ta velika dešavanja se odlažu za sledeću godinu, tako da smo i mi samo preusmerili sve te aktivnosti za sledeću godinu. Imali smo dosta nastupa planiranih, međutim, bilo je važno da ostanemo zdravi, pre svega.
Tačno, upravo tako. Zdravlje je bilo i ostalo i biće na prvom mestu, pa i u ovoj situaciji. Biće vremena i za koncerte, i za nastupe, i za nove stvari, ali evo moram i da pitam da li je možda bilo i nešto putem interneta, da li ste organizovali možda neke nastupe, koncerte, da li ste u komunikaciji, da li vežbate, da li radite? Evo ovih dana je baš prosto krenula inicijativa od svih članova, pošto imamo svoju Viber grupu i mi, naravno, da eto imamo neku probu online, međutim malo je to nezgodno, nezgodno je pevati sve ove snimke koje mi vidimo na televiziji, sve je to ipak snimljeno posebno pa uklopljeno u montaži, nije to, dolazi do kašnjenja, svi koji se razumeju u tona i ne mora da se razumeju čuju kad to nije u isto vreme, simultano. Tako da mi smo imali i nameru da održimo jedan mini koncert za Uskrs koji je prošao, međutim nemoguće je nas 11-orica da se okupimo negde, a da imamo neku distancu, pogotovo online, to da se radi je nemoguće, ali eto, još jedan zadatak za naše programere da naprave što bolju aplikaciju za tako nešto. Eto, dakle, jedna motivacija, jedna nova ideja, ali svakako hoće li nastati neka pesma upravo sada u ovom periodu? Da li ste možda nešto planirali ili razmišljali o toj ideji? Ja sam u komunikaciji sa našim montažerom, mi imamo dosta materijala snimljenog u protekloj godini i početkom ove godine, tako da sve to stoji u montaži još uvek i čeka neko bolje vreme, a kad kažem neko bolje vreme, to je ovo leto, ovo vreme koje dolazi tek. Vidjet ćete i bit ćete obavešteni o našim novim spotovima i nastupima koje smo imali i snimili, samo to treba da se izmontira i sredi. A nove kompozicije nisu nastajale u toku ovog stanja, ali smo se svi naravno bavili muzikom, pevali, snimali, tako da, eto, verovatno će to doći na red da se objavi. Evo, da li je i u ovom slučaju, dakle, u toku koronavirusa ili dok traje epidemija, jedan od najboljih načina da sačuvamo pozitivnu energiju, da se možda oslobodimo i stresa i straha, upravo pesma i muzika? Apsolutno da. Svi koji se bave muzikom znaju da muzika nije posao, već poziv. I svi mi muzičari vrlo dobro znamo šta to znači i bez muzike, bez kulture na koju svi nešto sad viču ovih dana, da se ne osvrćem na politiku i ne želim, ali bez tih kulturnih injekcije gde naravno spada i muzika, ne bismo mogli da prođemo sve ove dane i nadam se da će neko tamo razmišljati malo više o svemu ovome. Upravo to, kao što ste rekli, mislim da smo sada i najviše osetili taj nedostatak kulturnih dešavanja, kada jednostavno nismo mogli da odemo na neke koncerte, nismo mogli da odemo u pozorište, nismo mogli da odemo u bioskop. Dakle, mislim da smo sada naučili jednu lekciju više koliko nam je zaista kultura važna i koliko su važni upravo ovakvi događaji. Nadam se da će se neke stvari zaista promeniti. Mnogo toga nam je korona i donela. Dakle, moramo da promenimo prvenstveno neke svoje navike, pa onda možda i kao društvo. Dalibora, ja bih vas svakako još zamolila da uputite jednu poruku ili savet našim gledalcima. Teško je u ovim trenucima bilo šta novo reći što već nije rečeno i što nije izrečeno. Mislim da smo na zalasku ove pandemije, kako svi u svetu, tako i mi, jer smo deo sveta. I samo bih preporučio svima i poručio da se strpe još nekih, ja mislim, mesec dana, i da se strpimo nekih navika, kao što ste rekli, na koje smo imali pik da prosto ostvarujemo ovih dana, da se još malo strpimo i onda sve će doći na svoje, već ide leto, ide lepo vreme i glavu gore, bit će bolje.
Da sačuvamo zdravlje pre svega, pa onda i da uživamo u životu. Meni ostaje zaista samo da vam se zahvalim na ovom razgovoru i na ovom uključenju. Pre svega vam želimo dobro zdravlje, šaljemo vam veliki pozdrav iz Prištine, pa eto, nadam se da ćete doći i kod nas. Samo nas pozovite i mi smo kod vas pre nego što vi mislite da možemo. Evo, radujemo se tome i jedva čekamo. Dalibore, još jednom hvala najlepše. Hvala što ste govorili za popodne. Svako dobro vam želim.